Viva Shopping Park će za uskršnje praznike organizovati uskršnju nedelju, koja će trajati od 7. do 11. aprila. Tako da smo 7. aprila, to je Međunarodni dan zdravlja, organizovali jednu edukativnu radionicu za najmlađe uz pomoć Srednje medicinske škole Milutin Milanković iz Jagodine, gde će oni kroz igru decu učiti o opštem, o zdravlju, o opštim stvarima, o zdravoj ishrani, o pranju ruku i tako dalje. 8. i 9. aprila ćemo organizovati farbanje jaja kod nas u Viva Shopping Parku. Naravno, koliko vreme bude loše, sve ćemo to organizovati u Viva Cafe restoranu kod nas. Tako da sigurno će radionice biti, gde će se najmlađi takmičiti u izboru za najlepše jaje, gde će moći da pokažu svoju kreativnost. Sa njima će raditi animatori i jedan određen kutak koji smo posvetili Pertiniju, gde ćemo ponoviti radionicu koju smo sa njima imali pre dva vikenda. Tako da nadamo se da će deci biti veoma zanimljivo. 11. aprila je dan finala naše uskršnje radionice, gde ćemo najkreativnije i najtalentovanije klince nagraditi super nagradama koje su organizovali naši zakupci u saradnji sa nama. Tako da se isplati učestvovati u našoj radionici. Kao finalni poklon će biti predstava za decu na temu Uskrsa i DJ koji će zabavljati sve posetioce. Naravno, za sve ostale koji nam se budu priključili tog dana, koji bude sa nama tog dana u parku, svi zakupci su pripremili specijalne popuste za uskršnje praznike od 10, 20, 30%, dakle, ili neke posebne akcije na njihove asortimane, tako da vredi doći i posjetiti naš park za vreme uskršnjih praznika. Možete obredovati sebe ili ljude koje volite lepim poklonima za Uskrs. Za Veliki petak vreme će biti skraćeno od 10 do 18 sati i naravno za dan Uskrsa svi smo tada sa svojim porodicama, tako da i naši radnici i Viva Shopping Park neće raditi tog dana, ali već od ponedeljka će raditi po ustaljenom radnom vremenu od 10 do 22 sati.